gosta. U narednim minutima sa nama gospodin Nebojša Krstić, medijski analitičar. Dobro jutro, dobrodošli. Ali i gospodin Ljubiša Ristić, reditelj. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Dobro, šta kažu novine? Vi ste stali tu baš kod Bikovića i Ćute. Novine kod novine. Bliski susret se sinoć dogodio jednog glumca, Miloša Bikovića i Ćute Jovanovića. Kako se zove ono? Nije ni ozno. Teško ćemo da pogodimo. Ključno u ovom razgovoru. Da se ljudima podiže svest od strane ljudi koji nemaju svest. Se to može tako nazvati? Dobro je rekao Miloš. Ali, mislim, on ulazi u raspravu sa čovjekom koji optužuje lik iz serije da je nešto rekao, zastupao ili ne znam, imao neki vrednostni sud. Dakle, lik. I sad glumac ulazi s njim u razgovor, mislim. To je, sutra će ovaj da gleda, ne znam, nekog Čehova ili Hamleta, pa će tu da nađe da su likovi iz tih dela rekli nešto što se njemu ne dopada, pa će da napadne glumce. Dakle, ovo je do te mere apsurdi, do te mere je budalaština da ne zaslužuje komentar, ali dobro, Biković ima živce, pa to može komentarići. Da, izražiš. Ne znam, Ljuša je bolji sagovnik, on je reditelj. Da, ali evo umeđu vremenu... Stalno barata likovima i njihovim izjavama. Umeđu vremenu je stigla informacija da je gospodin Jovanović video u jednom cecinom spotu, valjda idi dok si mlad, jednog drvoseču sa sekirom koji ima jasnu nameru da iseče drvo. Pa je sad u potrazi za njim. Potera po gradu traje, evo, od jutra. Tako da ne znam šta bih vam rekao. A ja ne znam, ja mislim da je to kod Saše, kako smo ga mi zvali, koji se sad zove Ćuta, ne znam zašto, kad je vrlo glasan, ne ćuti ništa, stalo galan. On je sad našao to da ide po pozorištima i upada, napada glumce i tako dalje. Ljudi će svašta uraditi za popularnost, za da se vide na medijima, da ne znam šta misli. Mislite da mu je ovakva popularnost baš trebala? Svaka popularnost je loša i vest je korisna za popularnost. Pa možda i korisnija. Dakle, loša legenda treba podržavati. Jeste, jeste. Ali ono što, nažalost, tu najviše smeta... Milina vas slušati. Ja nisam hteo da smeta. A još više gledati. Da, ti si bio hodnik koji ne znaš što mi ćutali, samo je Ćuta priča. A Biković. Slušaj, to je tvoj kadar. Moj kadar. Je li njegov čovjek Ćuta? Evo kaže. Ono što je tu osnovno, to je da će ovi ekolozi sad da traže zabranu raznih predstava, raznih filmova, raznih stvari. To je kao Kraljevsko geografsko društvo iz Londona koje je tražilo da se zabrani Šekspirova Zimska bajka, jer tamo Šekspir ogrešno protiv geografije tvrdi da je Češka na moru, što se ne da dozvoliti. Takvih primjera ima koliko hoćeš. Mislim, stalno neko u ime politike nešto zabranjuje, u ime geografije, u ime biologije, u ime bilo koje druge stvari. Ne znaju, niko im nije rekao kad su bili mali da je umjetnost autonomna, da nema nikakvu obavezu, ni prema čemu, ni prema istini, ni prema moralu, ni prema Mariću, ni prema lepoj ženi, ni prema kome umjetnost nema nikakvu obavezu. Prema tome, ima samo prema umjetnosti i zbog toga je besmisleno. Ja sam u Ljubiši prestao najviše voleo glumice. I Ljubiša kaže, što ne dolaziš na moje predstave, kaže, ti si išao i u Kraj. Ja to nisam nikad rekao. I u Cenje, i u Splici. Reklamira se, dobro. Gde nismo, u Subotici. Ali Ljubiša, imao si tada lepše glumice. Ne, nemaš pojma. Ja sam, meni nije bio... Pa i ti si tad bio lepši. A ja sam bio lepši. A i to me interesovalo. A je. Ma nema pojma da vidiš kakve su sad divne moje glumice u ansamblu. Prelepe sve. Samo što ti ne možeš... Ne možeš ih vređa, ne. Ne ideš ti u pozorište, to je ceo tvoj problem. Možda. Ja sam napravio pozorište od svog života. To sam gledao jedan sat pre ovoga, pre sam krenuo vam. To je bila predstava. Čuti, sram te bilo, to je nevjerovatno. A morao sam tog izdajnika da sredim Čanka. Nevjerovatno, jedan sat. Ja sam bio gorio Šešelja u razboru. Jedan sat daješ čoveku šlagvorte da daje Kosovo Albancima, da daje... To izdajnici svi bi dali. Jedan sat, razumeš, tu Drvić sa njim. Mariću, ostaješ zabrinjavajuće. Čekaj, bre, njega i njegovog tasta Žiku Berisavljeva pobedio Šolević. Pa čekaj, a oni neki... Dobro, a nećemo sad dalje očakati. Dobro, ali se vraćamo na ovu situaciju s Kosovom. Videli smo demonstraciju u Prištini.
A sviđa Jeremićevo izjavu iz Izraela? Evo, to je, ajde sad, ti si bio u kabinetu. Nije to izjava, to je predavanje iz vremena kad je on bio ministar. Ti si rekao da je to istina, da je to tako rekao. On sad se pravi da nije. A nisi ni čuo demanti, nije on rekao, loše sam prenesao. On je smatrao da Beograd nema nikakvo pravo na Prištinu, na Albanci. I da treba dati, ne treba tražiti porez, ne treba vojsku držati tamo, policiju. Da, pa nisu ni plaćali. Dakle, on je u stvari na tom predavanju dao suštinu onog Koštuničinog više od manje od nezavisnosti, više od autonomije. To je Vuk Drašković formulisao. Nije važno, ali to je bila zvanična politika i Koštunice i Tadića. I svi smo se pitali šta to u stvari znači. Pitali su i ovi stranci šta znači to. Više od autonomije, manje od nezavisnosti. Dajte nam, a on je na tom predavanju u stvari rekao. Dakle, sve ćemo im dati samo da se ne zovu nezavisnom državom. Jeste, ali ti znaš, sve elemente nezavisnosti ćemo im dati. I evo, čitao sam memoare svih posrednika i oni su rekli i kod Tadića, i kod Koštunice, a čak i ranije, posle petog kao, oni su rekli mi ćemo priznati nezavisnost Kosova samo da se tako ne zove. Tako je. Dakle, to je suština... To je državna politika bila... Ali evo, samo da poentiram. Dakle, suština Jeremićevog tog predavanja je bila da objasni šta je to što Srbija traži, a to je bilo, dakle, sve ćemo dati sve elemente državnosti samo da se ne zovu nezavisni. I to je bila zvanje. Dakle, nije Tadić se tada ogradio toga. Nije rekao to lupa. Nije to bila tajna što je u novinama šta... Pa da, pa da. Na televiziji bilo. Pa da. Ali danas, je sad zanimljivo, danas, taj Jeremić bi dakle uhapsio da može danas, on bi uhapsio tog Jeremića ministra. Današnji Tadić... Kao što bi Vučića uhapsio, jedan i drugi. To da ne pričam. Ali današnji Tadić bi takođe hapsio onog Tadića iz tog vremena. Zašto? Zbog izdajstva. Dakle, tu sad vidite u stvari taj paradoks, u stvari to licemerije. A pritom, Jeremić je govorio u vreme pre nego što je Kosovo proglasilo nezavisnost. Da, to je ranije bilo. Više od 12 godina, ako me ne vara... Nije, u tom času Kosovo nije nezavisno. Ma da, dakle, umeđu vremenu je prošlo toliko vode i toliko se izdešavalo i o proglašenju nezavisnosti, i Međunarodni sud pravde, i političkih događaja hiljade, i oni danas su, dakle, patriote i brane Srbiju od onog što su sami zastupali dok su bili vlast. To je, dakle, hoću da kažem. Koliko je to licemerije i koliko je to prevara i obmana građana. Ali to je ista stvar kao i ambasador Hill. Ali ambasador Hill nije naš. Šta ti smeta ovo? Ambasador Hill nije Srbin. On zastupa interese svoje zemlje. Ne, ali drugu stvar hoću da kažem. Ne prate oni ni istoriju, ni svoje stave. Oni prate ambasadora Hilla. Ako ambasador Hill danas daje izjave koje daje, koje... Pa dobro, ali niste do kraja u pravu. U to vreme Amerika bila... Nisam završio, ne mogu do kraja da budem ni u pravu. Jedan pa drugi. Nije to da ćemo dati nezavisnost Kosovu ili da ćemo dati ne znam šta više od ne znam čega i tako dalje. Ima prethodnu rečenicu. Samo nas doverite na vlast. Ali oni su već bili... Pa onda, kad dođemo na vlast, onda moramo ono što smo obećali. Ali kad su bili na vlast, oni su to radili. Jeste, pa kažem. Pa ono što smo obećali da nas dovedu na vlast, mi ćemo sad to da radimo i da tvrdimo, a onda kada ti koji su nas doveli na vlast sada promene melodiju, harmoniju i solfeđo svoj, sada ćemo i mi da menjamo, pa ćemo mi sad prvo možda nas dovedu na vlast. Fakat je da svako ko je na vlasti vidi drugačije realnost. Dakle, jedna je realnost iz opozicije, kad gledate i kad nemate odgovornost ni za šta i baš vas briga i možda lupate šta hoćete, a druga je stvar kad vodite državu i svakog mesa morate da isplatite penzije, plate, socijalno davanje. Oni imaju jedne izjave za unutrašnju upotrebu na mitinzima, ko potpiše njega ubiše levo, desno. Oni učestvuju na mitingu, potpiše njega ubiše. A onda pošalju poruke Briselu. Pritisnite Vučića, on vas vuče za nos. A mi uopšte ne mislimo ovo ozbiljno, ovo što pričamo, nego to ovako lepo zvuči. Ne, nego vi pritisnite Vučića, on vas obmanjuje, neće nikada prizna Kosovo. Pa druže, pa to je vas laže. Isto bila poruka, bombardujte još malo pa će popustiti. Nije to rekao. Ma daj, ajde, nemoj da pričaš. Ali dobro, pa ste. Nego šta je nego rekao?
To Đinjić nikad nije rekao. To su izmislili vaše tajne. Evo vidiš da znaš koja je. Ali Ljuša, imate u isto vreme i bombardujte još, a vi izdržite i još bombardovanja. To vam govore ovi patriote što se ne skidaju kod Marića u Čirilici. Dakle, ovi što iz Amerike što su govorili, samo vi izdržite... Ne, to može iz Amerike. To može iz Amerike. Iz Engleske. Je li tako? Srđa Trifković, Obrad Kesić i to društvo. Samo vi... Čekaj, evo ga, evo ga na vezi. Nemoj. Pazi. Doktor Srđa Trifković. Evo, pritajte Trifkovića. On je iz Amerike hrabrio Srbiju da izdrži pod bombama. Kakav tajming. A iz Vašingtona. Neverovatno. Nije, nije tako. Nije tako. Ajde, nek me demantuje. Nek me demantuje. Ovaj gospodin očigledno ne dopušta pukim činjenicama da stanu na put njegovoj bujnoj maštovitosti, tako da dalji komentar nije... Odlično, gde ste bili 1999. kad ste davali ove patriotske izjave? Da li možete da date integralni citat kada se tako decidirano pozivate na moje navodne reči? Samo mi recite gde ste bili 1999. u proleću. Ovaj jedan pa drugi, ajde. Naravno, sam bio u Sjedinjenim državama, to nije sporno. Ja sam bio u prvom oklopnom bataljonu. Gde ste vi bili? Pošto vi veliki patriota. Molim vas, kada budete svoje tvrdnje potkrepili konkretnim činjenicama, možda ću imati nešto s vama da razgovaram. Ja sad s vama nemam šta da razgovaram. Mariću, imaš li pitanje? Kako ti gledaš? Ja sam imao pitanje, ali niste mi odgovorili. Ali, daj... Pa ja sa vama nemam što da razgovaram, gospodin. Pa ne, recite gledalcima, ne morate meni. Ajde, polako, polako, rekao je. Gde ste bili u proleću 99. Ali da se vratimo na situaciju... Zastupao sam, kad već pitate, na MSNBC-u, na CNN-u i na BBC-u... Pa to, bili ste u Americi, to ću da vam kažem. Da je reč o ilegalnoj agresiji NATO protiv... To su činjenica, a vi sad dalje sa svojim... Bili se u Americi, to hoću da kažem. Da promenimo temu, Srđa. Predsjednik Vučić je ipak obavešten čovjek, jer je on predsjednik države, za razliku od nas koji čitamo novine, rekao da se pravi novi sanitarni kordon, gde su baltičke zemlje, Poljska, Ukrajina, Rumunija, da i nas, zajedno sa Mađarskom, Češkom, Slovačkom, pokušavaju da uguraju u taj sanitarni kordon prema Rusiji, da se potpuno menja konfiguracija Evrope u ovom času. Sa geopolitičkog stanovišta to nije ništa novo. To je koncept intermarijuma za koji se zalagao poljski diktator Józef Piłsudski još 20. godina prošlog veka. I on je predviđao zapravo Poljsku kao stožer tog sanitarnog kordona, jer ne zaboravimo da je Poljska još dok je bila u Commonwealth, u personalnoj uniji sa Litvanijom, bila zapravo jedna od najvećih država tadašnje Evrope. Sada se čak govori o konceptu tri marijuma, znači ne samo Baltik i Crno more, nego i Jadransko, pri čemu bi ovaj jugozapadni krak činila je Hrvatska i Slovenija. Međutim, mesto Srbije u tom lancu uopšte nije presudno sa stanovišta zapadnih interesa, jer oni već imaju šta im je neophodno, a to je direktnu komunikaciju sa Ukrajinom preko Rumunije, odnosno preko delte Dunava dole u Budžaku kod Izmaila, preko Mađarske i Slovačke prema Zakarpatiju i naravno najznačajnije od svih preko Poljske prema Lavovu i Ivano-Frankivsku. Tako da ja ne bih rekao da je Zapadu naročito stalo do toga da se Srbija utera u NATO iz razloga jačanja sanitarnog kordona. Oni to žele iz principijelnih razloga. Da naprosto ne sme da se dopusti da neko Asterixovo seoce ostane nezaposednuto rimskim garnizonima. E sad, najavljuje se naš izveštač iz Budimpešte, javlja posle razgovora sa mađarskim zvaničnicima, da se sprema jedna ofanziva od 200.000 vojnika koji će krenuti na Donbas, na Krim, da je to poslednja odlučna bitka, da su godinu dana Amerikanci dali Zelenskom i Ukrajini i ako dožive poraz, da će se razgovarati da Ukrajina mora se pomeri sa teritorijalnim gubicima. Je se sprema neka ofanziva... Pa vrlo je teško reći da li Ukrajinci zaista imaju operativnu sposobnost za tako krupan zahvat.
jer premda je izostala najavljivana ruska ofanziva, nema sumnje da je dolazak makar većeg dela tih 300.000 novomobilisanih od jesenas, sada je završena njihova osnovna obuka, popunio rupe u ruskom borbenom poretku, koje su bile inače veoma vidljive kada su Ukrajinci napravili prodor u okolini Harkova i kada su uspeli da Ruse potpuno potisnu iz Harkovske oblasti. Tako da čak i da imaju spremnih 200.000 svežih vojnika za ofanzivu, u što lično sumnjam, jer videli smo da su do sada imali čak 12 talasa mobilizacije i da su počeli da jure ljude po ulicama, malte ne, ne verujem da bi mogli da probiju ruske linije obrane. A drugo, da su Ukrajinci pod izvesnim pritiskom da krenu putem pregovora, i u to ne verujem, jer Amerikancima savršeno odgovara da se ovo produži na duge staze, da to bude jedan iscrpljujući rat u kome će se boriti do poslednjih Ukrajinca na frontu i do poslednje nemačke fabrike u Evropi. Jer oni ovim ubijaju jednim udarcem dve muve, s jedne strane slabe Rusiju, čime zapravo čine veliku uslugu indirektno Kini, koja je sada dominantni partner u odnosu između Moskve i Pekinga, a da istovremeno uništavaju i ostataka evropske proizvodne baze. Dakle, u ovom slučaju sa višestrukim povećanjem cene energenata, evropski proizvodi gube konkurentnost, a istovremeno Rusiju objektivno slabe kao veliku silu. Odakle se ti, Srđan, javljaš? Iz zapaljene Evrope ili sunčane Crne Gore? Iz Glatfeldena u Severnoj Švajcarskoj na Gornjoj Rajni. Čekaj, dolaze ovi francuski i nemački požari do Švajcarske ili Švajcarska je slobodna teritorija? Švajcarske slobodne planine su nepodložne nemačkim i francuskim zarazama. To je bio slučaj 1914. 18. i 39. 45. I hvala Bogu što. Možeš ti da digneš pare ili se uglavnom ograničavaš na keš? Evo, kredit Svic je propala, uzima druga banka, jel se ruši to bankarsko carstvo u Švajcarskoj ili da ne verujemo našim novinama? Ne, ne može da se uruši zato što je to naprosto ista situacija kao i 2008. da su neke banke prevelike da bi bilo dopušteno da propadnu. Ali vašim gledalcima koji imaju keša pri ruci, zaista bih preporučio da sada krenu u investicije u zlato, bilo u vidu Napoleona ili zlatnih pandi kineskih, zlatnog javorovog lista od jedne unce kanadskog, zato što... Nemoj da im savjetuješ. Jedan put kad je tebe žena savjetala kupuješ zlato, umao nisi bankrotirao. Prema tome, molite, budi umeren u savjetima srpskom narodu. Ne, ali ovog puta definitivno ide preko 2000 dolara za uncu, živi bili pa videli. Svi su elementi tu, verujte Trifkoviću u njegovom izdanju finansijskog savjetnika. E sad, samo šta... Naroči to kad mi kaže da izdržim što duže. Pa izdrži, šta? Šta ti je, bre, Nebojša, izdrži, bre, budi muško. I vi, Trifković, izdržite što više i patite u Švajcarskoj. Pa normalno. Evo, bolje se vidi i Švajcarske Kurti. Mi smo očekivali, malo se smirila situacija, neće biti Trećeg svjetskog rata, kad počele demonstracije u Prištini, molotovljevi kokteli na Kurtijevu kuću, na njega, pišu Albin zajednica, najavljuje se njegovo rušenje i on juče je podvio rep i kaže, ma kakva zajednica srpskih opština, ja sam dogovorio nezavisnost Kosova, ne mogu Srbi da budu građani prvog reda na Kosovu. Moraju da budu drugog. Moraju drugog ili najbolje da ih nema. Jesu stigle te vesti o novi kuršus u Kurtijevoj glavi? Da li pitaš Ljušu ili mene? Srđa, jesi čuo? A, Srđa još uvijek. Odlično. Jesi čuo? Kosovo ovde uopšte nije tema. Ja moram da kažem da je donekle bilo medijskog pokrića. Weltwoche je imao neki tekst pre desetak dana, ali u celini to apsolutno nije u fokusu pažnje. Rekao bih samo da
i kako u novinama nemačkog, tako i engleskog govornog područja se smatra da je de facto Vučić prihvatio evropski diktat, što će reći da ne mora ništa ni da potpiše, ali da će u praksi biti reč o dve suverene države. Hvala, hvala, vraćamo hvala, se u studiju. Znači, ali, mi, da rezimiramo, ali, mi da izdržimo što više i da ne damo ništa, Rusi da izdrže što više jer je pa je najbolje stvar pred pobedom. Kaže, sačekaj dok pobedimo. I Švajcarci da izdrže što više i da kupuju Ukrajini, zlato kanadsko. Pa ćemo mi tako onda da oslobodimo Srbiju i Kosovo. Eto, to da, je rekao Bozan Harčević. Ja sam pitao ovi Trivkovića jednom kako to, kad budemo čekali, kako ćemo mi to da vratimo Kosovo. Nije, to je rekao Bozan Harčević, a ne Trivković. Ne, Trivković to rekao, bio sa mnom u emisiji. On kaže, doći će ovi ruski tenkovi. Ja rekao, dobro, ako vi budete na nekom od tog, sluša, tih tenkova, ja se penjem. Ne veruje on ruskim ja se tenkovima penjem. Nego švajcarskim bankama. Pa izgleda, on je pametan čovjek. Pa, da, ja bih rekao. Da. Pa to je... A čekaj, kako ti vidiš ovaj u transformaciju Kurtija? Na kraju će Kurti da odbije ovaj sporazum i nastavljamo ovo gdje smo stali. Ne znam, Kurti će ovaj, imati sudbinu svojih sponzora. Ako Nemci izdrže, izdržeće i Kurti. Tako da to nije ništa našto komplikovano. Čekaj bre, tamo su generalni štrajk da oni razmišljaju o Kurtiju. Samo i Kurti fali još. E pa slušaj, teška je situacija i za Nemci i za Kurtija. Sve se navalilo na njih. Čekaj, u ovom haosu, Srbija je li ima veći ili manji manevarski prostor? Ovo je haos u ratu u Ukrajini, rat u Evropi, nezadovoljstvo, štrajkovi, demonstracije. I ovo početak, evo, najavljuju da to možda početak nekog rata, evo i predsjednik Vučić je rekao... A pre godinu dana kad smo govorili o tome da će ovo da se događa, onda je rečeno da su to izmišljotine gluposti i da toga neće biti. Evo, Vučić je rekao, sad... nemiri u Evropi nisu slučajni. To donosi rat. Pa ovo može da se proširi. Pa da, pa kome to treba? Ko? On ima ko to radi. Pa normalno, pa ko to radi? Pa nije to... Nije to proba kao žuti prsluci, jel? Nego to je sada odluka da šta ima da se desi, jel? A šta je, žuti prsluci bi opomena Evropi? Proba, kao 9. mart, proba za 5. oktober. To ti je uvijek ista stvar. Šteta što to nije ranije nije, bilo. Uvijek malo, evo ne bojiš, ja bi kao mladić ušao u to. Da je bilo 9. marta. Ti bi ušao kao mladić. Samo da smo skinuli onu petokraku kao Rumuniju. Ja sam bio na ulici. I streljali diktatora kao Čaušesku, a i Bog da nas vidi. Jeste, jeste. Ovdje u tvojim emisijama mi slušamo te stvari stalno. Milošević je pseto, to je ovaj jutro spričao, ovaj tvoj članak, razumeš? Bokan priča kako je Milošević, ovaj Tito vampir, mislim, Jugoslavije je najveće zlo. Ja ne znam što ti mene zoveš uopšte u ovoj emisiji. Pa da malo nakrivite na drugu stranu. Pa dobro, znaš šta radi ravnoteže. Kao glas razuma. Znam, ma nije, ali Marić... Ja ponekad odu... Marić, ali to su ljudi sa zadatkom, brate, čoveče. Dobro, ali pasti... Dolaze iz Amerike da nama ovde... Treba ceniti različitost. Prikazuju srpski nacionalizam sa nožem u zubima. To svi isporučuju šta ovima treba. Pobre. Ovi tvoji gosti ovdje. Pa nije Boka nosio nož u zubima. Ne, nego u ruci. Čekaj, to je Neša Opačić. Čekajte, mogu nešto samo ovdje da... Ajde, bre, više dosta. To je toliko prozirno postalo da... Kruna, ja mislim da si ti nervio. Šta misliš, da sam ja deo te zavre, Ljubiša? Kruna šokirana ovim čubaričar. Ma ti si šef toga, bre, čovječe. Nisi deo te zavre. KGB. Ja mogu samo nešto da ovi... Da se vratim korak nazad. Da, to je ovo Kurti, da li, šta je ovo što se dešava sa dojednom stranicom? Sad kako ti razumiješ? Mene sad zanima da li, mislim, nemam definitivni odgovor, a to je Ljubiša kao reditelj. Dakle, da li je ovo režirana predstava u kojoj on hoće da pokaže da mu je teško, da ima objektivnu ekstremiste, jel, koji su brojni na Kosovu i koji mu ne dozvoljavaju da sad bude racionalan i uđe u dijalog i dogovor sa Srbijom, odnosno sa Srbima, sa Beogradom. Da li je to, dakle, predstava koja njega hoće da ekskulpira na određeni način to njegovo tezanje i to njegovo odlaganje formiranja ZSO, ili je to, u stvari, ono što on zaista želi i sam organizuje kako bi omeo, dakle, sebe da uopšte bude u toj priči. To su sad zanimljive stvari. Meni se nekad čini jedno, nekad mi se čini drugo. Dakle, da on režira u oba slučaja, odnosno da režira tu stvar protiv sebe, a ne da su to sad organski
elementi ekstremizma koji protiv njega nastupuju, pošto njih u principu nema. Tamo je sve što se dešava je režija. Pazite, kad je on bacao dimne bombe u Skupštini, to je također bilo režirano i podržavano od ozbiljnih zemalja Evropske unije. Ako prihvatim zajednicu srpskih opština, nemojte da me smenjujete, bacite molotovlje koktel na mene i na moju kuću. A onda je njegov jedan saradnik rekao, bacit ću. Da, da. A dobro, to je sad, znači, ili je stvarni taj sad rascjep među njima, ili je režiran. To je nešto što trenutno... Kao da ima nekog značaja tu. Pa dobro, pa nikakog... Čekaj, u jednom času Kurti delo je pozitivno, a ovdje u Srbiji podržavaju ove koji ruše Vučića. Ma nema značaja. Znate zašto? Oni niti imaju svoju politiku, niti imaju ono što oni hoće ili ali neće. Ali znate zašto njima se kaže šta da rade sve i gotovo. Sve se slažem s vama. Ali kojim kaže? Neki Amerikanci, ovi, čas oni. Jeste, to su kontradiktorne stvari. Pa to je problem, to je ta šizofrenija. Govorim jedni, govorim drugi, ti i čas ovako, jedni čas i drugi onako. Imaju različite interese zbog toga. Koji dobro, se menjaju, pa rad Ukrajini, Evropa. Ali različite interese nisu novitet. Ovdje je samo zanimljivo što u okviru Evropske unije, ili Evrope, bolje reći, ako uzmemo i Britance, ili koji su Evropa, da postoje različiti i dijametralno suprotni interesi unutar te strukture koje se zove Evropa. Također postoje različiti suprotstavljeni interesi unutar SAD. Pa jedni zaista hoće da sednemo i da se dogovorimo i stabilizujemo, a drugi zaista iskreno ne žele to da se desi, već žele da ostane i miniraju. Dakle, to je ono što je u stvari problem. Jer da je jedinstveno to mišljenje, onda bi znali kako da se postavimo. Ovako imate stalno kombinaciju dijametralno suprotnih težnji koje dolaze sa zapada. A boga mi i sa istoka, znate. Tako da u tom kontekstu je snaći se u ovakvim uslovima, pa to je pakao za Vučića. Dakle, njegov radni dan je pakao. Jer on zna vrlo dobro sve ove linije, sile koje odakle idu i kako deluju jedne protiv drugih i sve zajedno protiv nas. Te informacije... Ja imam potpuno suprotno mišljenje. Da, čujemo, dozvoljno. Najlakše je za Vučića danas na čitavom svetu i na planeti. Kako? Tako. Što on ima jasan stav od početka i zato što je on nesvrstan, zato što je najveća sila na svijetu Kina, nesvrstan, neutralan, samo tren, nemojte meni polako, ja slušam ovdje pažljivo što je priča. Slušam i ja. E, tako, i molim te lepo, znači, najgore je kad se veže za jednu stvar, pa imaš obaveze, to smo gledali posljednjih koliko decenija, on je na početku shvatio da mora da vodi tu politiku u kojoj ne preuzima obaveze. Zašto ga stalno optužuje? Ne mora, ali je da je korisno. Da je potpisao, da je preuzeo. Sad se pokazuje da nije. Dobro, slažem. I to je ključ. Ko zna šta će poslije ovog kodnjeva ispasti sve o to. I to je ključ. Zapravo, nije preuzeo obaveze. Nije. Nije ni potpisao. Nije opteretio se. Ali je i dalje u konstruktivan faktor. Dakle, nije proglašen za destruktivnog i koga treba kazniti. Slažem se s vama. Naravno, to je osnovno. Evo, šta je rekao zapravo? Imamo izjavu predsjednika Vučića koji je govorio o tome šta bi se dogodilo kada bi Srbija prihvatila, odnosno potpisala. Evo vidjeli smo ovu izjavu. On je to rekao još u parlamentu. Mnoge stvari, o čemu mi razgovaramo, on je rekao prošle godine. Ovo što Ljuša kaže da je on to izabrao, tu politiku. Jeste. Neutralnost, to je ta politika. Nesvrstanost, ne neutralnost. Neutralnost. Ne, izvini. Nesvrstani su umrli s Titom. Ti si čovjek neobavešten, bre, ti ne razlikuje se dve stvari. Mi smo na evropskom putu još. Jesmo djavola. Na evropskom putu smo, tako što Amerika po cenu rata ne dozvolja da uđemo u Evropsku uniju. Sve se slažem, ali mi i dalje smo na tom putu. To što nas minira i neke zemlje Evropske unije, Holandija, na primjer, i tako dalje. Pa neki delovi Amerike da, neki ne. I to su sad ti paradoksi. Kad je Reuters prošle godine objavio da Evropa ne računa na nas. I onda je morao Gabriel Escobar da kaže Amerika određuje ko će ući u Evropsku uniju. Kako smo odlučili za Rumuniju i Bugarsku, možemo da odlučimo i da je Srbija preko reda uđe u Evropsku uniju. Eto vidiš. Mogu. Da Amerika odlučuje ko ulazi. Čekaj, zar to nije ohrabrujuće? Ali isto tako. Jer ako bi Brisel odlučivo, nikad ne bi. Ne bi nas pridili nikad. Ali isto tako i da možda odluči da ne uđemo. Pa to je tačno. Može i da odluči. A do sad to odluči. Ne, to je tačno. Ali ne odlučuje Kurt i kad ćemo odluči. Pa naravno. Pogledate tendencije odnosa SAD i Srbije.
Dakle, oni su danas bitno bolji nego što su bili pre, ne znam, 5, 7, 8, 10, 12, 15 godina. I to je nešto što... Pa to Ljubiš ovde priča, on priča da je Srbija Amerika. I tu se i slažemo. Za neke zemlje uvijek bilo. Pa uvijek smo bila Amerika. Beograd uvijek bio New York, bre, šta? Ne, nego američke interesne zone. Znate šta, ljudi greše oko Vučića. On je potpuno pragmatičan. On nije ideološki danas, on je nadideološki. Nije čovjek u zavodu. On je pragmatičan. On vrlo dobro sad osjeća šta je korisno za zemlju. Odakle dolazi korist. Dakle, kad smo imali korist od toga da sedimo na dve stolice, tri, ne znam koliko, pet. Dakle, sedeli smo. U trenutku, ako nas pritisnu do te mere da će to postati štetno, ja mislim da tu pragmatizam pobeđuje. Znači, ne više ideološko samoubistvo, već pragmatizam koji će da ostavi narod u miru i u nekakvoj vrsti zaštite od ludila koje vlada u svetu. Zar to nije nešto što je u ovakvim uslovima sulude politike svetske ipak ohrabrujuće? Meni se čini da jeste. Obeshrabrujuće je to da mi ne znamo svoju sobstvenu istoriju i da mi ne znamo šta je bilo, zbog čega je bilo. Ja jedino znam da smo... To je ono što je fantastično. Ja slušam danima ovde Filipike protiv 27. marta, Filipike protiv Jugoslavije, Filipike protiv Tita, a sve vreme vodimo istu tu politiku. Jedino što može da nas ostavi u životu, jedino što nam daje dignitet i postojanje u svetu i način da uopšte opstanemo. Sve ovo što ovi gnevni, retoričari, ne znam, nacionalisti... Čekaj, ti bi zabranio ljudima da pričam. Ja nikom ne zabranjujem da pričam. Meni zabranjuju da radim 20 godina. Nema to veze. Samo ja govorim drugu stvar. Ljudi ovde stalno rade za nekog drugog. To je ceo problem. I to je kao sloboda govora. Pa neka govore šta me briga. Ja znam ko šta radi u toj celoj stvari. Ja znam šta taj Čanak radi 30 godina. Znam šta taj Bokan radi. Znam šta Srđan Trivković radi. Sve meni to jasno. I nemamo nikakvi nejasnosti oko toga. Jedino što ne znam, to je šta Marić radi u toj celoj stvari. Pa ne znam. To je tvoj zadatak da ustanoviš. Čekaj, Marić je toliko pao da posle svega u ovim godinama mora u Evropu da ga za ruku vodi taj evropski bizgov poput Baste. Čekaj, jel ima veće tragedije? Ne znam ja zašto ti tako govoriš o narodnim ostalicima. Ne znam zašto tako govoriš o ministru. O Basti, o Đuki. Pa dobro, to je jedan čovjek erudita, jedan čovjek obrazovan. Nije Basta ošte tema. Tema je da on rekao nešto što je mimo opšteg mišljenja. Dakle, on je petao koji je prerano kukuriknuo. I on je samo dokaze ovdje demokratična situacija. Vrlo slikovito, sviđa mi se ovaj opis. On je samo demokrata. Međutim, evo, s obzirom da je ministar Basta odlučio da povede to kolo putu uvođenja sankcija Rusiji, smatra da je to, da mi trpimo velike posljedice i naša ekonomija i naša privreda. Pa kako da ne trpimo? I standard građana zbog toga što nismo uveli sankcije Rusiji. Sramota je da Basta bude pametnije od nas. Postala noseća država sankcija Evropske unije prema Rusiji. Kakvo je vaše mišljenje? Kakvu šansu Rusi imaju ukoliko bi mi uveli sankcije? Pa da, evo, ozbiljno, neću se šaliti. Kako to, šta Rusi tu mogu da... Ja mislim da naše sankcije Rusi... Rusi bi nas proglasili za neprijateljsku zemlju. Naše sankcije Rusiji ja bi osjetila kao i medved koji bi osjetio komarca. Dakle, ništa im se ne bi desilo. Ali bi se obračunao ostalo. Ali bi po pretnjama koje čujem svakoga dana... Organizuju bi demonstraciju u Beogradu. To već rade, nego bi... Ko zna šta bi dalje? Te demonstracije ne bi bile ograničene ovako na dva sata, nego bi bile ozbiljnije. I ovi ruski motorciklisti koji vode litije, ove lažne, dakle, bi bili ovde stacionirani ozbiljnije. Dakle, hoću da kažem, dakle, bratska, prijateljska Rusija ima istorijsku šansu da dokaže da nam je bratska i prijateljska. Time što ne mora glasno da kaže uvedite nam sankcije, ali sub rosa, ispod žita, može da da signal da neće imati ništa protiv, kao što nema protiv što je uvela Mađarska, kao što nema protiv što im je uvela Hrvatska, Slovenija, sa svima njima ima izvanredne odnose i dan danas. One su sve u NATO i u Evropskoj uniji. Ali oni kažu Srbiju i proglasi za neprijatelje. Kupuju gas, kupuju naftu, šta god im treba. I nema za nas ruske nafte, za Hrvate ima. Tako je.
I za Bugare. Dakle, tu stvar treba da isteramo na čistac. Dakle, naše sankcije njih ne pogađaju. Ako su nam braća i prijatelji, reći će, prećutaće, samo će uz osmeh to da prime, a neće nam slati ove zlokobne pretnje svakoga dana, upakovane u tekst kojih se hvali Vučić kako izvanredno žonglira na žici i još uvijek nije izdao Rusiju, kod je njegov zadatak da brani Rusiju, da bude zadatak da brani Srbiju. I u tom kontekstu, dakle, ja mislim da je ovo istorijski trenutak da proverimo zaista da li su nam braća. A ne da mi ginemo da njima ne bi uveli sankcije koje oni uopšte neće osjetiti. Da, ali Kruno, ja sam pred 20 godina i 15 godina i pred 10 godina objašnjavao kako su Nemci sa zelenim svetlom Gorbačova i Jelcina rasturili Jugoslaviju, izručili Miloševića, odbili da ga spasu. Molim lepo. Tad sam ja bio kreten reditelj koji priča fantazmagorije. Molim lepo. Samo tren. A danas, kada ti koji su proglašavali mene za idiota u to vreme, sad traže da se uvedu sankcije Rusiji. Sada. Šta to znači? U čemu je tu stvar? Mi sada ne uvodimo sankcije Rusiju ne zato što branimo Rusiju, nego što branimo svoju poziciju u svetu, branimo svoj stav, branimo svoju istoriju, branimo, odbijamo da uvodimo sankcije bilo kome i da smo preživjeli sankcije. Znači, nije pitanje uvođenja sankcija, pitanje odnosa prema Rusiji, nego odnosa prema nama, prema našoj istoriji. Da, ali ja mislim da je važnije odnos prema budućnosti naše nego prema našoj istoriji. A to je naša budućnost. Da. Da zadržimo svoju poziciju u svetu, da zadržimo svoj odnos prema stvarima. Ako imamo svoj način... Da vam kažem, to je poetsko gledanje na stvari. Nema kako poetsko. Mora da postoji neko praktično gledanje koje se sipa u traktor. Ovo se ne sipa u traktor. Ma ne, to se jedino sipa u traktor. Palma, to se jedino sipalo u traktor. Bolje govori o tebi, o tebe. Palma kaže, patriotizam se ne sipa u traktor. Ja ne. Niti se nesvrstani trpaju u traktor. Jese. Tako i mada mogu da nam daju naftu. I tako Jugoslavija bila 50 godina uspešna zemlja. Tako. I zato mi danas provodimo Titovu politiku, zato što je to bilo... Da je bila uspešna, ne bi se raspala. Jel da? Ma nemoj. Ne bi se raspala. Pa kad si ti toliko radio na raspadu, razumeš? Ja. Pa ti prvi. Ja sam volao Jugoslavije. Jugoslavija je bila praktično članica NATO u svoje vreme. Pa naravno. Pa to hoće da je članica svega. Nema, Ljubiša. U tom trenutku... Ti si bio Jugoslovenska zvezda. Krstić je bio Jugoslovenska zvezda. Ja sam bio Jugoslovenska zvezda. Ko nije bio Jugoslovenska zvezda, taj ne zna šta je rado življenje. Samo ona koja se nije rodila tada. A Kruna se nije rodila. A sad će ista ta... A i ona bi bila... Velike slovenske zvezde odjavi iz ovog programa, jer ne znam šta se sipa u traktor, ali živi se od reklama, s toga mi sad idemo na reklamu. To se sipa u traktor. Reklame se trpaju u traktor. I u vaše plate. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Sad smo došli do suštine.